Pa zadovoljni smo dinamikom radova i u narednih 10 dana se asfaltiranje kompletne deonice završava. Ostaju neki pristupni putevi i još neki betonski radovi i otprilike sa našim delom posla ovamo je gotovo. Jedan od poslova se završava. Da, jedan posla. Ja sam video, rekao sam malo pre i gazdi, ovde kao u mravinjaku. Nekad, negde kad se nešto radi, dosta, ne mogu da vidim radnika. Dosta ljudi, dosta mašine, dosta tako se radi. Koliko ste podigli ljudi ovde? Samo ovde? Pa samo ovde, preko stotinaka. Eto, plus mehanizacija, da, plus vozila. Držite mi Sadikov bunar, tamo taj deo? Sadikov bunar, blato, signalizacija je ostala da se namesti, obeležavanje puta i bankine. To ćemo odmah nakon asfaltiranja. Znači to je na 90%? Pa da, jesu. Da. Ako mogu tako. Tuna. Gde ste još? Radi se u Arbinju. Tamo su trenutno grubi radovi. To je deo odakle dok? Od Slavinje do Izatovca. Onaj najgori deo koji je ostao na Staroj planini. I imamo još deonicu od Puste Držine do Poganovskog manastira. Kako to ide? To ćemo na proleće da radimo. A to je na proleće? Ne, interesuje me šta sad ide. Ova deonica i ona tamo? Da, te dve deonice su sad najbitnije. Da. Godinu završavamo u Slavinji.